Ok, ljudi, mislim da smo počeli i dobrodošli u naš drugi tutorial, to je drugu lekciju. Danas ćemo imati jednu jako jednostavnu temu, a opet želeo bih da je objasnim malo bolje. Očigledno da želim da objasnim nešto, uglavnom. Dakle, danas ćemo raditi samo na Hello World, odnosno Zdravo svete programu. To je naš prvi ujedno i program i kod koji ćemo napisati. Nemojte mnogo, samo pre nego što počnemo da pričamo o svemu ovome, želeo bih da bude ovo kratak tutorial, to je da ne bude previše dugačak, jer ćemo mnogo seckati, to je bit će dosta tih nekih tema, tako da sve će biti lepo, nadam se, sortirano i imat ćemo otprilike, kako se zove, jednu po jednu stvar za svaki odnosno jednu po jednu temu za svaki video, to je da ne bude 1000 sad tema u jednom videu, pa traje 2 sata fazon i da se potpuno izgubiti, ne znate gde je šta. Uglavnom imamo ovaj jedan klip, hajde da počnemo. Što sam teo da kažem prije nego što krenemo u stvari da radimo ovome, ako vam nešto ne bude jasno, ne brinite se, možete odgledati ponovo klip, ali svejedno ćemo sve ovo detaljnije obraditi mnogo kasnije, mislim ne mnogo kasnije, ali kasnije malo u nekim budućim klipovima, to jest već u sledećem. Dakle, sve ćemo ovo krenuti detaljnije, ali moramo nekde da počnemo, tako da svaki početak je težak, ali uspet ćemo, verujte mi, samo treba da budete uporni i nije ništa ovo nešto totalno komplikovano, ukapirat ćemo sve. Uglavnom, dakle, šta imamo ovde? Imamo kod koji smo napisali. Sada da vidimo šta znači u ovom kodu. Dakle, ovo ćemo objasniti na kraju, ovu prvu liniju koda ćemo na kraju objasniti. Hajde da krenemo odavde. Imamo int main, piše int main, otvorena, zatvorena zagrada, pa imamo neke ove vitičaste zagrade, otvorenu i zatvorenu takođe. Hajde da vidimo šta to znači. Dakle, naš program kada se pokrene, to je svaki naš program koji budemo napisali u CU će morati da imati barem jednu, to jest ne može da ima više, ima jednu main funkciju, dakle jednu glavnu funkciju, dakle će sve krenuti. Kada pokrenemo naš program, on traže ovu main funkciju i od nje kreće sve. Dakle, iz nje čita sve, pa se onda grana na dalje neke funkcije. Dakle, uglavnom, šta god pišemo, uvek ćemo morati da imamo naš main program. To je nešto što ćemo stalno pisati i možete za sada da zapamtite samo kako se piše, pa ćemo kasnije objasniti šta u stvari znači. Dakle, int, razmak, main, otvorena, zatvorena, obična zagrada, pa da imamo ove vitičaste zagrade, otvorene i zatvorene zagrade. Šta znači ove vitičaste zagrade? One označavaju početak i kraj naše funkcije. Dakle, sav kod koji se nalazi između ove dve vitičaste zagrade, dakle, od 4. do 7. linije, dakle, sav kod unutar ove dve vitičaste zagrade je kod te naše jedne funkcije. Dakle, možete da pišete 1000 stvari ovde, neke nebitno. Sve to je, dakle, kod, odnosno ono što sadrži naša main funkcija. Dakle, to je to. Dakle, on nam označava početak i kraj funkcije, ove vitičaste zagrade. Što imamo dalje? Imamo neki kod unutar ovoga. Imamo kod printf neki, to jest imamo ovo, piše nam printf, otvorena i zatvorena zagrada i unutar imamo neke navodnike, zdravo svete piše. U sledećem klipu ćemo se baviti konkretnom ovom funkcijom printf, ali hajde da za sada znamo samo da je to neka funkcija, da je ovo deo koda koji nam služi, koji nam služi da ispišemo nešto na standardni izraz. Kao što vidite, kada pokrenemo ovaj program, on nam ispisuje samo na kraju zdravo svete. To je to. To je sve što ovaj naš program radi. Tako da to radi pomoću ove ovde funkcije printf, pa onda imamo nešto unutar nje zdravo svete. Dakle, to je to. To radi ova linija koda. Dalje imamo return 0, to je return 0, pa tačka zarez, kako se zove, šta to označava? To označava za sada, ajde da kažemo, posle ćemo raditi detalj, ali hajde da kažemo za sada da je naš program uspešno završen, dakle sve je uspešno izvršeno, vrati 0 na kraju i to je to. Kao da nam kaže našem programu, sve je ok, završeno, možeš da završiš sada program, dakle završili smo sve je ok, to je to, to je kraj programa. Uglavnom, to je to. To znači za sada. I hajde da vidimo što znači ove tačke zarez. Dakle, na kraju svake linije, na kraju svake naredbe moramo da imamo tačku zarez. Dakle, ona označava kraj neke naše naredbe. Ovdje imamo funkciju u printf, pa unutra nešto, tačka zarez. Znači, označava kraj naredbe. Idemo dalje. Sledeća linija, dakle, nešto imamo ovdje, tačka zarez. Dakle,
možete, dakle to označava te neke kraje naše naredbe, da program jednostavno mora da zna kada da počne i kada da stane sa nekom naredbom. Dakle ovde počinjemo sa printf bla bla bla, čim vidi tačku zarez on znači da je to kraj te neke naše naredbe. To je to što se ovoga tiče. Takođe bi bilo dobro napomenuti da C nije bitno, čisto zbog preglednosti, nije bitno da li pišete 1000 ovih razmaka, sve će biti isto, fazon 1000 ovih novih redova ili jedan, to je čisto preglednosti radi. Takođe možete pisati i fazon kod i ovako, znam da će biti nepregledno, ali možete i ovako sve u jednoj liniji, može cijel program da vam stane u jednu liniju, nije bitno. Tako da, bitno je samo da vodite računa da to bude pregledno i da koristite neku praksu koja se inače koristi. A to je da bude pregledan kod, vidjet ćete i sami kako se zove kroz dalje tutoriale, kako se piše to, kako da bude pregledno, kako da vi možete da čitate to, da se ne zbunjujete. Šta dalje imamo samo na kraju da napomenemo još, to jeste naš prva linija koda, što smo rekli da ćemo na kraju, to jest hashtag, odnosno taraba, odnosno kako god već dovedete to, shift 3 na mojoj tastaturi, pa piše include, pa onda ovdje imamo neku znak manje, stdio.h, znak veći ili ti taj neki kao zagradice, kako god vi želite to da zovete. Dakle, šta znači ovo? Ova linija koda praktično znači uključi u naš ovaj program kada se bude, hajde da kažem u fazi kompilacije, ali to je neka faza, nebitno, da ne komplikujemo, dakle samo kaže uključi u ovaj naš program neke funkcije koje su već neki drugi programeri napisali. Koje su to funkcije? To je, na primjer, ova funkcija printf. Dakle, mi ne znamo šta se nalazi iza ove funkcije printf, samo znamo da ona ispisuje tekst i da ono što ubacimo u nju da će ispisati tekst. Tako da, definicija ove funkcije i samo način kako ona funkcioniše radi je u ovom stdio.h. Kasnije ćemo vidjeti šta sve ovo znači da vas ne bi zbunjivali. Dakle, zapamtite samo da ćemo skoro uvek pisati ovo include.stdio.h, kasnije ćemo vidjeti u stvari detalji kako mi možemo da pravimo neke, ovo su inače biblioteke. stdio.h je standardna biblioteka za unos i, hajde kažemo na engleskom, standard input and output biblioteka. Include je neka predprocesorska direktiva koja nam govori da želimo naš program da uključimo ovo ovdje stdio.h. To je neki fajl u kome se nalaze, hajde da kažemo, definicije naših funkcija, ne moramo da brinemo o tome, dakle samo ćemo pisati include stdio.h, pa ćemo kasnije vidjeti šta to još detaljnije znači. Dakle, ne morate da se brinete ni oko čega, bit će sve ok. Nije ništa to strašno nešto. Dakle, ovdje se nalaze samo, unutra su napisane kako funkcionišu te naše funkcije, na primjer, bez ovog include stdio.h bi dobili neki error kada bi pokušali da pokrenemo, jer naš, what the fuck, nisam se čuvao, izvinjam se, vidite, trebali bi da dobijemo error, da vidimo, imamo ovdje upozorenje, ali nam i dalje, ne znam, C++ omogućava da naš program radi, ali u principu bez ovog include stdio imamo upozorenje dole da bi trebali da pazimo na ovo, pošto on ne zna šta je printf, a to šta je printf upravo se nalazi u ovom stdio.h. Vidimo da sad kada bi pokrenuli s početka ne bi dobili nikakav error ili ti nikakvo upozorenje ovdje. To je to sve za ovaj video, nadam se da vam je ok bio. Dakle, evo kako izgleda naš kod. Ovdje sa leve strane, sa desne strane izlaz našeg koda, dakle ovo dole je nešto nebitno, naš kod samo ispisuje zdravo svete i to upravo uz pomoć ove linije printf, pa onda ovo zdravo svete. U sljedećem klipu ćemo raditi najvjerovatnije baš ovo printf i kako ono funkcioniše, tako da ne morate da se brinete, vidimo se u sljedećem klipu kada ćemo raditi ispis podataka. To je to od mene za sada i nadam se da je bio ok video. Još jednom kažem, nemojte se plašiti ničega, sve ćemo ovo još detaljnije raditi. Morali smo negde da počnemo. Vidimo se u sljedećem klipu i pozdrav, čao!